Ćao prijatelji, dobrodošli na Langušteni kanalu, nastavljamo sa fantastičnom igrom The Last of Us. I idemo, čekaj malo, pa mi smo, pa ni mi ne možemo da gore, moramo dole ili šta? What? A ne brate, mi smo, da ja što sam se ja zbunio, mi smo ovde išli gore, ovo je sad drugi sprat, ok, kontam. Sledo koji detalj, kad sam trčao kako se držao za zid. Sviđam ovaj, volim takve detalje. Sviđam mi svake detalje. Ok, ovo nema ništa. Ali da li ima nekoga ovde? Ima jedan, ali ono ne izgleda kao, jeste ipak čovjek. Vidao sam mu oružje. Da, ovde još nismo bili onda. Mada, slično izgleda kao dolji sprat. Mamicu ti boju. Ne zajeba. Možda ne bi trebao tako rizično da igram. Možda malo spameti. Oh shit. You ugly fuck. Oh man. I'm moving out. Ha, kako ih ja pogodim, brate mili, nema zebanci s langušom. Inače nisam, jau! Odakle si ti došao, jebote? Shit! Ili još koga ovdje? I čao? Fuck you! Hey, go around! Moram da se liječim ovdje. To, Eli, majstore, svaka ti čast, ekstra. Ej, jbg, alat nam otišao. Gde je pobežano jedan, ili je to taj bio? Se vratio, nisam siguran. A dole smo imali još jednu šipku, nisam trebao tako glupo da uletim. Nisam mislio da je tu blizu, brate, ja sam mislio da je negde gore tamo, boga iza nogu. A nerviram se uvek kad tako glupo igram. Ali da li nije opasno? Ok, imamo bejsbolku, nego... Da li da stavim na bejsbolku šivove, brate, ali dobro, imam. Ne bi me bolelo. Evo da napravimo... Mamicu ti tvoju. Sa vatrom se igraš, a? Ej, hej! Let's just be cool, man! What? Take it easy, please! Don't you motherfucker! Pa brate, teo sam da te ostavim, da živiš jebate ti. Ono, please, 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 nemoj mi ništa, nemoj mi ništa. I onda kao, fuck you. Koja fora, brate, ali ste bili ludi, svašta. Hajde, nema veze, hajde, ali da li ja mogu sad da popravim? Jel, vidio si da health otišao na bejsbolku. Da imam sad ko... Vidite, nisam trebao, nisam znao, teo sam da testiram sada. Čuvam još jednog, ali ne znam gde. Eno ga. Dolazi gore, da, nema zajedno neka. U sri čekaj malo, ajde daj mi ovo. Pošto imamo tu još jednu. Hello! Kako je? Kako dobro izgleda vatra! Da, da, Eli. Greje dupe. Svaka joj čast. Nisam ga vidio. Jebote koji sam ja noob. Šta mi je danas? Toliko pažljivo sam igrao, a sada samo neke greške pravim, brate mili. Ne verujem. Ludelo. Okej, kako god. Hajde, ja nisam trebao da stavim ovde šivove. Kako mi je sad žao. Kad ne gledam, kad sam... Smotan. Okej, kako god, nema veze, ovo malo glupo ispalo ovde što smo uradili, ali okej, šta ćeš, nije opasno. Pa zar nisi imao tu još nešto ovde, nema. Baš su tamne neke čoskove. Gde si čosko? Baš su tamne neke čoškove, pa ne vidiš baš ništa. Čosove. Čoskove, šta sam rekao, čoskove. Čoskove.
Ok, barem smo se zalečili koliko toliko. STTP, boga pitaš šta to znači. Nego, da li ima odeš nekoga? Ajde da je čisto, a mi napred. Čoskove. Jel imaš... E, zaboravio si tamo nešto u čoskove. Majke mi tamo u čoskove, idi pogledaj. De? Pa tamo bre u čoskove. Ok, znam da nije smešno. Ne znam gde trebamo da idemo, brate, morat ću napraviti jedan krug, a ne bih ja želio nešto da propustim, zato i, ono, idem tako sporo, da bih ja mogao da istražim, prijatelji. Malo ove sobice ovde, ajoj, bože, koliko ovde ima, brate, ali isplatilo se, jej, pazi ovo, jao, pet komada mi treba još. Shit. It ain't easy. For many, it was better than letting a clicker or a hunter do it for him. Trust me, it ain't easy. Koje sranje, brate, šta ovi rade, ovo nije normalno. Hunteri. Oni love ljude, brate. Valjda neću da padnem, ok, neću. Ali bi me zanimalo gde bi pao ovde. Valjda ispod tamo, pa da. Tu smo mi bili, tu ispod. Okej, ovdje inače nema ništa više. Ona je flaša. A da, hajmo. Znači, ovdje smo bili. Ona tamo ne može da se nagleda, brate. Luda kako izgleda. Mislio sam da stavim face cam u The Last of Us, ali pošto sam već toliko daleko stigao i nisam stavio do sada, rekao ajde neću da stavim, ali eto prijatelji, kada budemo igrali neku novu igru, horror igru, onda ću da stavim face cam kao što je bilo u Alien Isolation, pa eto, nadam se da imate, da uživate. Somu sam nastavio, znači... Ja sam i tamo da stavim, ali pa nisam, brate, jebe ga. Puno vas traže da stavim više facecam, brate, mislim, ono, baš puno traže to. Ja ne znam zašto je vama toliko zanimljivo taj facecam, mislim, onda se više koncentrišete na mene, kako sam ja namestio kosu ili kako izgledam ili šta nosim, nego na igru, razumete, pa zato ja nikad i nisam ubacio facecam, jel? Ono, jednostavno želim da se koncentrišete na igru, a ne na mene. Okej, tu gore nismo još bili. Šta ima ovde? U stvari, da smo mi bili ovde unutra. Ne sećam se, ali su sve prostorije skoro iste. Hotel neki. Tako da zato nisam ni stavio nikada facecam. Odnosno, jesam par puta stavio, ali... Ono. Ali okej, eto, u sljedećoj igri, ako je horror igra, onda ću da stavim opet facecam. Mislim, opet stavit ću je. Pa eto, bit će facecam kroz ceo walkthrough. Ali samo u horror igrici. Jebote, pa koliko je ovo veliko, majku mu. Pa ne verujem. Aj, pazi, ovdje samo cigla ima. Šta ima ovdje unutra? Ovdje možda da izlazim, okej, ali neću još da izlazim, jer me zanima šta ima na drugu stranu. Up on the elevator door, šta? Lift neki tamo. Jel pisalo up on ili open? Hajde uzimam. E, pa sad boga pitaj gde je to. Ali tu negdje, aha, gore? Čekaj malo. Pa nisam ja, aha, vidi, možemo tu gore. Ali kao što sam rekao, teo bi prvo... Čekaj, ono sam se zbunio sada. Da li, šta ima tamo napolju, brate, kroz prozor? Ako mi moramo da idemo gore, šta onda ima tu?
Jel se to neko pitao? Moramo i to da istražimo, jebaga. Nismo našli nijedan safe ovde, jesmo tamo pre 3 epizode našli jedan safe. A njega smo i otvorili, našli smo kombinaciju ili kod. Ali ovde u hotelu nismo našli ni jedan. Ali malo mi je i prazan hotel, ako sam iskren. Mogli su da ubace, šta znam, neke klikere koje su zatvoreni ovde, na primjer u ovim sobama. Pa ono, kada ih ubijaš ovi hunteri, onda izlaze kao klikere, ono, lupaju, lupaju dok se ne slupa vrata, razumete. I eto, tako su mogli to da naprave, da ima i klikere, pošto je dosta, ono, prazno od JBG. Ništa, hajmo na lift. Kod lifta, gde je on bio sada? Tu je. Mislim da nisam sve ovdje istražio, ali dobro, nije sad toliko bitno. Samo se nadam da nisam propustio neke collectibles. Jer bih volio da dobijem tu trofeju. Dobili smo u pre nekoj epizodi prvu trofeju. Tako da, veoma sam ponosan na to. Veoma sam happy. Hajmo, Joel. Uskačeš. Samo sekund da pijem malo kafe. Pošto je 7 sati ujutru, možda i pola 8. Nisam nikako spavao. Pa ono, malo sam umoran sad. That looks like a way through. Okej, mi moramo tamo, ali kako da stignemo mi tamo? Aha, vidi, vidi. Može. It's gonna be a tight fit, but come on. Okay. Okej, šta sad? Ne mogu da vratim. Moram tu dole, valjda, ili? Pa da. Dok sad padne lift. Ha, šta sad? Eli? Moramo na nju dočekati, nadam se da ovaj lift neće da padne. Hajde. Hajde, prvo nju da dižemo. I onda... Sad će da padne lift, vidjet ću. Znao sam, znao sam. Ne sedi! Ujebate! Al smo duboko pali. Fuck. Joel! I'm alright! Ja, sad je ona sama. No! You scared the shit out of me! Uplašila se, jadna. E sad pitanje kako da izlazimo odavde. No! Ne, nemoj da silaziš dole, ostani tamo. Sad ću mi da dođemo, ali... Sad ću mi da dođemo, flashlight. Ha, joj, sad mi to kaže. U 13. epizodi mi kaže kako se upali ovaj lampa. Ha, ste ljubazni. E, ne volim da ronim, znači definitivno ne volim da ronim. Maybe that way. Maybe that way, a? Tamo ili ovamo? Nemam pojma, hajmo mi ovamo prvo. It could be it. Opa, i ovdje možda da otvorimo vrata ili šta? Jebem ti sranje, brate mili. A, sorry ako kasni moje komentare prema videu. A, znači, može sad, može da se desi da sam ja sada, ono, sekund kasno rekao, wow, pa vi se mislite, brate, ovo je već odavno palo, šta si se uplašio? Tako da znate da, ono, moguće da ću da kasne komentare, pošto, ajoj, ne volim da ronim. Pošto, ono, snimam dodatno komentare, jesu live komentare, ali dodatno ih snimam sa Audacity, jer lepši je zvuk, jednostavno. A daj, nemoj da zebavate, brate. Šta ima ovde? Ajoj, ne, ne, idemo gore. Po vazduhu. Jel si ti nemaš ovdje da preskačeš, majke? Dosta je komplikovano da roniš.
Ali me i zanima šta ima tamo, brate mili. A ne, moram da se vratim, moram da se vratim, jel... Gde smo sada? Da, prijatelj, moram da se vratim, jel ne znam, ja mislim da mi baš ovde moramo. Baš mi ovde moramo i hoću da istražim one druge prostorije. Jao, kako je ovo komplikovano da roniš, brate mili. Ovo su dosta zasrali. What the fuck, ne seri, zatvorilo se ovo. Jao, nemam povratka onda. Ovde je palo ovo, vidite. I sad ne može da se vratimo, naravno. Koje sranje. A dobro, ovdje ima nešto. Nego, vjerojatno sam tamo propustio puno, puno stvari. Ovdje ne može da kraftujem u vodu. A daj, brate, ne seri da ne mogu sad da se vratim. Koje sranje. Pa da, ne mogu. Ne može. Ali, čekaj malo. Tamo isto ima neki prolaz, brate. A i također i ovde. Ali mi ovde ne možemo dalje, znači moramo ispod. Okej, moramo ispod. Ja kako mi je žao što nisam mogao tamo da istražim, jer nisam znao koji ti je pravi put. A ovo je mnogo glupo u igrama, brate, ako imaš više puteva, a ako sada prolaziš kroz neka vrata i ona se zatvara i ne možeš da prolaziš, onda je to dosta, ono, brate, glupo za mene. Pošto ja volim da istražim i ono, u takvim igrama da ima i trofej i tako to. I collectibles, ono, naravno, voliš da istražiš. Ali ako ti tako ne da, zbog nekih glupih vrata koja se zatvaraju, čim ti prolaziš ili u ovom slučaju pao zid, odnosno prvi sprat. Tako da ono, malo me nervira to. Ok, aj, nadam se da nije ništa tamo bitno bilo. Ajoj, sporove. Ili da smo sami. E, još nešto, prijatelji, pišite mi u komentarima da li čujete kako kršti stolica. Oh, shit. What the fuck, pacovi? Od čega beže, brate? Oni osjećaju opasnost, pa ono, begaju. Ali od čega begaju? Radar kaže da nema ništa ovde. Odnosno, radar sense. Naš sedmi um. Ili šesti. Šesti. Ajoj. E, ovde su stepenice, tu može da se penjemo. Od čega su pobegli ovi pacovi? Baš je bila horda pacova. Zašto mi ovde ne... A, ovde mogu da kraftujem sada, okej. A, još pet komada mi treba, pet ovih tableta i onda možemo Shiv Master da upgradimo, to je bitno za ovih klikera. Hajmo i ovdje uredimo. O, vidi, vidi. E, mora bi malo da koristim ovaj karabinac, jel imamo puno munice za njega, odnosno puno, 7 metaka. Da, ovdje je dosta tamno, prijatelj, izvinjam se ako vi nešto slučajno ne vidite. Pa, brate, i ovdje mogu gore, brate, ovdje je neki generator, what the fuck. Pa, gde su mi ovo stigli? Iza mene, znao sam. Čuo sam ga, brate, čuo sam ga.
Čuo sam ga, brate mili. Nemoj više da dolazite, molim vas. Evo ga još jedan. Ali gde je? Jao, koji glupi lagovi. Šta je ono tamo, brate? Evo ga. Hajde dođi. Kako mi laguje ovde, jel vidite kako mi laguje ovde? Ne znam zašto. Samo uključi sad ovo. Ne smem, brate. A mi njega da ubijemo najpre. I da vidimo šta je ovo dugme ovde bilo. Odnosno, nešto sam ovde mogu da radim, ali ne znam šta. Ali ovo nije kliker bio, brate, ovo... NE! Jeste kliker, ali nisi još pretvar u klikera. U početnoj fazi je, valjda. U početnoj fazi je, pa da. Hu, brate, mili, koji stres. Ajde onda pokupim onu municiju tamo na brzaka. Ne znam zašto mi ovde laguje toliko. Ali gde je bila ona municija sad? Jao, brati, ovde gore mogu. Poludeću. Što ima toliko puno puteva, ne verujem. Gde je bila ona municija? Znam da sam imao municiju za karabinca, ali nemam pojma gde. A i čujem ih negde, ali ne znam gde su tačno. Dobro, ajde. E, beš municiju. Da li ovde? Jeste ovde. Okej, nice. Ništa, ajmo da uključimo struju. Znači ima i taki klikeri i runeri, ono, koji su, ono, u početnoj fazi, nisu se još pretvarili, ono, totalno klikera. Damn it. Ajde doći. Jao, mamicu ti toj! Šta ćuš ti ovde? Jebi ga, nije fair, nisam trebao da uključim ovo nikako. Nisam trebao ovo nikako da uključim, jebi ga, nisam znao. Gotov sam. PM. Au. E, sam uključio sad ovo? Nije uključio, neću da uključim ovo. Čim uključiš, oni dolaze, ali možda i moram da uključim, ne znam. Možda je to nešto u vezi lifta, nemam pojma. A, ne, uključi mi ovo, brate, mili, bez mene. Nadam se da ne moram da uključim ovo, jel ste bili šta dolazi? Ne znam kako da ga ubijem, jebate, čekaj malo, pokupi prvo ono. Nema ko. Pum sam. Ha, jebate. Idem ja bolje sporo. Shit. Ovaj umro dok je srao, brate. E pa ništa se ne vidi, toliko je tamno. Sad to i dobro da uključimo na generator, jel se ništa ne vidi, ali brate, ono dolazi ono š... Ono sranje.
Karabinac nije loše oružje, nego ima ono po jedan metak pucaš. To je malo glupo. A, shit, prijatelji, da li mi moramo ono da uključimo? Ovde su neki TV-evi, verovatno mi moramo stvarno to da uključimo. Taj generator. Ali puno ih dolaze, brate, znaju gde sam. Ili, a, ship karta, hotel key card. A, the hotel grant. The hotel grant security door. Okej. Kako sad? Šta ima tu dole? Tu dole bi isto mogao. Da li sam ovde sve istražio? Gde me vode ove kablove? Ok, tamo na drugu stranu još nisu. Da, kablove vode tamo kod onih monitora. Ajoj. Bože. Ej, čekaj malo. Ovde dole na generator valjda bio. Ok, ovde nam treba key card. Ali, hajmo mi ipak dole da vidimo šta ima tu dole. Ili opet izlazimo tamo gdje smo bili, ne znam. Ovdje sam se ja beše... Ne! Aha, kontam gdje smo, okej. Pa to vam kažem, mnogo je tamo, ništa se ne vidi, brate. Mnogo brzo se zbuniš ovdje. Eto, hajmo da uradimo Shift Mastera. Nice. E, sad da vidimo da li možemo... Ne možemo? Pa ja sam mislio da mogu više noževa da nosim sa mnom. Sa sobom, ali ne? A, the fuck, šta sada? Evo je ovo. Usred, čekaj malo. Jao, brata, sam se ja zbunio, majke mi. A, ne, uključim ja generator, brate, nikako. Ne dolazi u obzir. Pa dobro, gdje su sad ona vrata, exit, evo je. Hajde da pobegnemo odavde, molim te. Imam kartu, ne seri. Jao, ne trebam struja. Ili? Jao, bože. Ajoj. Treba nam struja ipak. U PM. Kako i oni seru, brate, mili, ne verujem. Okej, ali ako izlazim, ne smijem da izlazim, brate, tu me čeka odmah onaj debeli. Ako izlazim, trčim ovamo, onda beše levo. Da, tamo. Ajoj, brate, mili, moramo da trčimo, ne mogu da se borimo ovdje s njima. Ne bi imali šanse nikakve. Ok, pardon. Ništa, Joe. Ajmo, morat ćeš. Goddammit! Ajmo! Mamicu ti! Begaj! Begaj! Otvaraj! Zatvaraj vrata, jebote! Uuu, brate mili! Kako se pojavio baš ovde? Možda bi mogao da se borim s njima, brate. Samo da ubijem oni mali i onda, brate, na kraju onaj veliki. Ali nisam hteo da rizikujem, brate. Nisam hteo da se borim ovde protiv njih sada. Jer ipak je tamno, brate. Ništa se ne vidi.
Baš ono tamno bilo tu dole. Ali okej, izašli smo živi. I izvukli smo glavu. Gde ti je ta municija si uzao? Čekajmo, a koji bug, ili? Mislim, vrata je bila zatvorena, on je uzao i municija i strelu. A vrata je bila zatvorena. Ali opet mi je malo žao što nisam imao prilike da istražim one prostorije tamo. Možda nisam trebao da upgradim ovaj Shift Master, jer ne znam šta je tačno. Ja sam mislio da mi možemo 6 noža da nosimo sa nama, onda duplo više, ili barem jedan više, ali ne. To je nešto drugo u pitanju. Ne znam šta tačno. Okej, gde je Ellie? Tu nije. Brate, zašto mi ga ne pokazuje? Oh! Finish it. I got it. Ovo su neprijatelji, valjda. Nicely done. You bit? Not today. You? Not today. All right. Spread out. Make sure we didn't miss any more. A, mislim da su neprijatelji, da, da, sigurno. Ja, brate. Hey, hey, let's just be cool, man. Nema cool, brate. Da znam da ne bi me ubio, ostavio bi te na miru. Ali pošto znam da ste stoke, bolje ja vas dujem nego vi mene. Gde ode ovaj drugi? Da vidimo nešto. Ok, pun sam. Help mi isto ne treba. Gde si otišao? Eno ga. Ne znam koliko ih ima, ne bih sada hteo da pucam u njega. Možda ima još nekoliko njih pa će me čuju. Jel si ga vidio? Tvog prijatelja. Kad ono umire kako otvara oči, ono kao ono strah, brate, mnogo su dobro to napravili, sviđa mi se. A joj, ipak ima još jedan. A dobro, jedan, dvoje. Dvoje ima. Jao, nemoj da, to da radiš, ugasi silicu. Ipak da istražim još malo ovde, jel, ono, sve nam treba. Pogotovo health. Ellie je ostala negde, valjda na ovom spratu je, negde se sakrila da je znam. Where is this guy? Evo da se okreneš sada. On je tamo... Ovaj, oklopljen. Ovo nema ništa. Odavde su mi došli. Goddammit! A kako je brzo stigao tamo? Where you at, motherfucker? Shit. Neću da pucam, jer kao što sam rekao, nemam pojma koliko ih je ovde. Ali čim on ono udara nogom, znači da nema nikoga više. Ono,
malo te spoiluju ovde, jel, a, mislim ako ono ga prebaci preko leđa i udara ga nogom, a, mislim da to znači da nema nikoga onda ovde. Pa ono, tako te spoiluju, ono, nema nikoga, možeš ono slobodno da se krećeš. Okej, prijatelji, hajmo mi ovde da napravimo jedan cut da ne bi eksplodirale epizode. Ja nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite neki like, pišite nešto lepo u komentarima. Mi se već vidimo u sledećoj epizodi, do tada ostanite na Longshot kanal, vidimo se i čao!